Kažem izbac. Evo ti Bogu, a samo rekao kada? Vi išli, samo on izbaci kišni i kaže. To je ekipa. A Džoker ima 2 žuta. Džoker je igrao prošle kolo. Ja ću da se čujem ako mi dam. Ja ti ga skanalno ne znam. Ja ti gađam. Vidi ovo je bre stavi njega stavi. Šta on? Ne mogu pija sad ovo, ne gledaju. Bravo! Evo vam stavio u zitu. Stavio u zitu. Ajde da gola preko zida. Izađe ono ono. Ovo što? Kaj si to? Ja kao lopta mi ne mogu da znam. Pošao lepo. Ma ako je pošao ja kao lopta. Hoćeš u meni jedno. A Zvezda je jedna osvojila. Znajmo igrače od Srbije, znate nekog naša? Da je 9 i 11. 9, da, ja 9. 9 i 11. Znači ovo je zapravo. 3-1.